poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stemirov i ovoga jutra biću vaš domaćin sve do podneva. I danas imam zaista fantastične goste, interesantne, ali i tekako važne teme u današnjoj emisiji uz jutarnju kafu. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485 i on će uskoro biti otvoren i vi moći ćete da ga vidite na malim ekranima, tako da eto, tokom čitave emisije možete da nam se javite. Prvi deo posvećen je penzionerima, eto, da onako najkraće moguće rečeno, zapravo o čemu se radi, čućete za koji minut. Drugi deo je posvećen umetnosti i dobroj knjizi. Ja mislim da je to i više nego dovoljno razloga da ostanete uz nas sve do podneva. Sada je došlo vreme da vam predstavim moje goste za danas. Moj prvi gost, eto, čovjek kojeg ću prvo predstaviti, gospodin Dragoslav Ivanović, član predsjedništva Udruženja sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala što ste mi pozvali, dobro sam. Dobro, raspoloženi? Pa, pošto govori o našim problemima, onda smatram da će da budu rešeni na neki način, da do nekog dođe, pa normalno raspoložen sam da o tome pričam. Optimisti ste, da, svakako. I Biljana Nikolić, također član predsjedništva Udruženja sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Kako ste, Biljana? Dobro. Dobro, spremni? Apsolutno. Za sve što se danas dešava i za sve što će se dešavati u budući? Apsolutno, ubeđen, optimista. Ubeđena da će pravda pobediti. Da, evo da na samom početku za vas pitanje, gospodine Ivanoviću. Hajde da kažemo nešto o samom udruženju. Obzirom na to da ovo udruženje, možda neko kada čuje udruženje, pa penzioneri, pa može da pomeša, je li tako, sa nekim drugim udruženjima penzionera. Evo ovako, prvi put su udruženje vojnih penzionera formirali 1992. treće, nije bitno. To je udruženje jedno bilo koje obuhvatalo sve penzionere tadašnje države. Udruženje vojnih penzionera Srbije se zove. I danas postoji to udruženje. Međutim, od 2000. godine, kako je došlo do demokratske vlasti, nekim drugim načinima, oni su počeli da formiraju još neka udruženja, zato što to udruženje nije im bilo dovoljno da pokriju sve ono što su hteli, mislim, na vlast. Dobro. I sada skratim priču, danas postoji dosta udruženja, neću da ih nabrajam ni da ih reklamiram, ali to udruženje koje je bilo izvorno i danas postoji i 22.000 članova, oni računaju da su njeni članovi, međutim nisu, nego su, moja ne teorija nego je ovo, oni njima uzimaju. To udruženje postoji zato što uzima članarinu preko Republičkog fonda PIO. Znate, po meni nezakonito. I oni imaju dobar finansijski fond, oko 25 miliona godišnje. I oni su praktično udruženje aktuelne vlasti. Ono šta vlast od njih traži, oni celo vreme, to je trebala, ne znam, dva sata emisija da se priča, šta su sve oni radili kao za našu korist, a u stvari na našu štetu. I pošto veliki broj... Da li imaju neko dobiti od toga? Molim? Da li je neko imao dobiti od toga? Pa imaju dobit rukovodstvo udruženja i opštinski odbori, zato što taj novac, tih 25 miliona godišnje koje je dobio članarine, oni na neki način potroše, da li banketima, dnevnice, imaju neke nadoknade, pošto penzioneri, ono što ja znam i nije... Tako da o njima ne pričam. Mi koji se nismo slagali i pokušavali da promenimo to, a nismo mogli. Znate zašto? Zato što kad država nekog drži, država je najjača. I država teško može dvojica, trojica, 20, 100 njih da to promeni. Onda smo mi se dogovorili da formiramo udruženje, ali ne u takvom tipu, nego po principu Evrope. Znači udruženje koje će... Mi smo u startu hteli da ono se zove sindikat, a ne udruženje. Znate, u Evropi ne postoje udruženje, postoji samo sindikat. Kod nas je obrnuto, verovatno znate. Kod nas ne postoji zakon o sindikalnom organizovanju, nego u okviru zakona o radu, tamo je stavljena neka klauzulica koja samo se odnosi na zaposlene. Kad penzioner spomene sindikat, oni kaže, pa nisi zaposlen, kakav sindikat? Međutim, Evropa, a njeno udruženje se zove FERPA, koja podržava inače nas, mi smo formirali to, ali morali smo da stavimo da stoji udruženje sindikata penzionista i vojnih lica Srbije. Međutim, mi smo praktično sindikat vojnih penzionera, kad bi ovako drugim rečima to rekli.
I naša osnovna stvar nije da se družimo, dobro, što inače udruženje nosi u naslovu, nego je da se borimo za zakinuta prava. Uspevate li u toj borbi, Biljana, ili je to borba sa vetrenjačama? Kako vam se čini sada iz ove pozicije? Obzirom na to da ste imali zaista mnogo protesta, jedan će biti i danas, ali o njemu ćemo nešto kasnije. Pa moja procena je da mi ipak uspevamo. I da je to posao koji traži jedno malo duže vreme, ali da ćemo na kraju uspeti i sa ovim. Ja inače ovu akciju Stavi tačku na pljačku zovem prvi penzionerski ustanak u Srbiji. I smatram da, znači, formalno pravno mi ćemo to dobiti. Samo je pitanje sada kako. Korektnost nas penzionera iz Udruženja sindikata penzionisanih vojnih lica koji vodi celu ovu akciju, korektnost je tolika da mi sa svim formalnostima koje smo preduzeli, a odazvalo se preko 150.000 ljudi, znači mi opominjemo državu da će jednoga dana, odnosno ne državu, vlast u državi, opominjemo da će jednoga dana to četvorostruko platiti, jer će morati da plati. I dajemo im priliku, znači obraćanjem prvo PIO fondu, pa onda obraćanjem sudu upravnom, pa onda obraćanjem ovom državnom pravobraniocu. Znači, mi dajemo signale istovremeno. Mi upućujemo pisma i vladi Srbije, i predsedniku Srbije. Znači, ne radimo ništa u rukavicama. Dobijate li odgovore? Ne, ne. Dobijamo jedan potpuni ignorantski stav svih na drugoj strani, gde prosto ako nas izađe 30.000... Pa to je gore nego da vam kažu ne. E pa u tome ja vidim bahatost i u tome vidim, na primjer, da je to u suštini što nas ne ubije, to nas ojača. Znate, taj njihov ignorantski sistem prema nama u suštini izaziva da mi budemo još uporniji. Drugo, ja moram da kažem, meni je izuzetna čast, ja nikakvo vojno lice nisam, niti sam korisnik vojne penzije, ali je meni izuzetna čast da sam u društvu tih ljudi, jer to su kompetentni ljudi koji znaju šta hoće, koji su uporni i koji znaju kako će. I tu nema, znači, ovo udruženje niko ne može da stavi pod sumnju, da krije nešto iza, da nešto mućka, da nešto krade, da nešto preti i tako dalje. Mi koristimo isključivo ono što je nama dato u sistemu, znači, to su protesti. Jasno. Jasno. Možemo li da popričamo o ciljevima ovog udruženja? Pa, kažem vam, osnovni ciljevi jesu da ostvarimo zakinuta prava, znači da ta prava koje su nam zakinuli vratimo u kolosek pravne. Dobro, ali u trenutku kada se udruženje formiralo nije bila takva situacija, zar ne? Bila je, zbog toga smo i formirali udruženje. Nismo ga formirali zato, ja kažem, nismo ga formirali da se družimo, mi se inače družimo, evo, ali smo ga formirali da bi na neki način, jer ne čuje se naš glas. Možete da zamislite, prvo, prvi protest koji smo mi organizovali 2014. još nismo bili formirali udruženje. I to je bilo 24. novembra. Ministar odbrane je Gašić bio, poslao je neke svoje sekretare, tamo bilo hladno, 24. da nas umole da nemamo protest. I nije samo to. Mislim, prosto mi je muka da pričam. Oni su pronili glas, vojni penzioneri su naoružani, može svašta da bude. Međutim, kasnije su pokazalo, zato što se celokupna državna mašinerija sjatila da vidi šta to hoće. I kad su vidjeli da mi nećemo da upotrebimo oružje, da nije to što, onda su oni nas počeli da ignorišu. I do sad ne znam koliko je protesta, jer su bili protesti za ovo što je danas, znači zbog umanjenja penzije, a bili su ranije protesti samo za vojne, za prava zakinuta vojnih penzionera. Tako da danas ćemo pričati samo ovo što je inače danas, to je ovaj protest. Ja tako mislim da... Hteli ste, Biljana, nešto da dodate? Čini mi se ne. Danas u 12.05, ja sam pitala simbolično u 12.05, vi ste mi rekli da jeste, na Trgu Nikole Pašića stavljate tačku na pljačku. Pa mi potenciramo da je red da se stavi tačka na pljačku. I ovo je, iako je 12.05, znači prošlo je 12 sati, i ovo je prilika koju mi penzioneri pružamo vlastima u Srbiji da stave prst na čelo i da kaže, e, stvarno, preterali smo ga.
i jesu preterali. Jer na kraju krajeva, znači, u našem udruženju jesu ljudi koji su vični i oružju, ali im oružje ne pada na pamet. Oni su prvi koji su pretrpeli katastrofu baš zbog tog oružja. Znate? Znači, nije u tome. Ne treba u tom smislu, ali ja vrlo poštujem njihov stav, odnosno naš zajednički stav, da moramo da iscrpimo, znači i ovo je opomena, kad nas Ustavni sud bude video danas ispred, trebalo bi predsjednik Ustavnog suda da se zamisli da li je moguće jednostavno odbaciti inicijativu za ispitivanje ustavnosti neustavnog zakona. Pa bi trebalo taj predsjednik predsjedništva, odnosno predsjednik države, također da se zamisli, da kaže, pa pogledaj, ovo je narod dole. Ove, to su, na kraju krajeva, znate, mi koji smo nešto i zaradili u svom životu, nismo to zaradili u reality Srbiji. To smo zaradili u Jugoslaviji još, koja nije bila reality zemlja, i zaradili smo u nekom prethodnom vremenu i to je naša imovina. Sa tom našom imovinom se neko sprda. Ja bih voljela da mi imamo, na primjer, na ovoj vašoj televiziji, da imamo mogućnost neke tribine ili nešto, pa da dovedemo ljude koji su vrlo kompetentni, imamo advokate koji bi to lepo objasnili. Šta znači? On je meni nacionalizovao penziju. Zašto? Izvinite, ceo život, ja imam punu penziju, 35 godina rada, znači priznat 40 godina penzijskog staža. Po kom osnovu on meni uzima 7000 mesečno? Ko mu je dao za pravo? Isto kao što bi se pitala ako me džeparoš iz džepari u autobusu, ko mu daje za pravo da stavi ruku u moj džep? A kako onda objašnjavate to da najveći broj penzionera glasa upravo za onog kojim je oteo penzije? Ljudi ne shvataju, jel ne razumeju, jel vole da ih drugi muče, da im otimaju? Ne, to mi malo nije jasno. Znate šta, mislim, hteo, ne hteo, moram da kažem, u ovoj sadašnjoj vlasti, znači od 12. godine pa ovam, ono nazad šta je bilo, mislim, vanje pameti. Znači, ova sadašnja vlast se organizuje prema problemu po sistemu zavadi pa vladaj. Pazi, to stvarno ovako izgleda grubo. Ali oni su nametnuli sa ovim zakonom, o kome ćemo pričati kasnije, da podele penzionere kao bajagi na bogate penzionere i siromašne. Pa koji su to bogati i koliko ih ima? I ovaj zakon, zbog koga danas je protest, on obuhvata oko 700.000 penzionera, a ima 1.700.000, ili možda manje, 600.000, a 1.100.000 penzionera ne obuhvata, ne umanjujem penziju. Dobro, imaju ispod 25.000. I sad šta je tu? Ti penzioneri, oni su presretni, mislim presretni, ne svi, nego neki ljudi, oni čak kažu, da nije bio Vučić, mi bi pomrli od gladi, ne bi imali penziju. Kako da ne? Ko je to, mislim, ja to govorim ono što sam sa svojim poznanicima nekima razgovarao. A onda izađe Krkobabić i kaže ne budete li glasali, nema penzija. Da. Ima i toga, je li tako? I sad ovaj, ja lično mislim, prvo, penzioneri stari ljudi, to je broj jedan. Broj dva... Broj dva je oni koji su mlađi, oni se nečim bave, rade, a oni koji su stari, oni ne mogu. Treće, način kako ova sadašnja vlast ispira mozak svim građanima, a normalno i penzionerima koji nemaju mogućnost da brzo premotaju šta kaže, ne o šta kaže, to je. Oni, došlo je do toga da veliki broj tih ljudi kaže, pa hvala Bogu da inače primamo penziju, inače da nije bilo, pomrli bi od glada. Neki idu dotle. Vi možda zamislite, to je zastrašujuće. Kaže, ja sam spreman još da dam od penzije, samo da ne budu da ukinu penziju. A sve je to propaganda uradila. Pazite, svakoga dana. Pa dobro, to je onda uticanje direktno na svijest građana. Mislim, to je zaista igranje s ljudskim životima. Ako do te mere nečije reči i medijska propaganda može da utiče na nekoga, zar ne? Pa očigledno je da utiče. Ne, samo, ne, vi znate, jer ste u sredstvima javnih ovih medija, ja ne znam kako je ranije bilo i neću ni da razmišljam kako je bilo. Ali od 2012. godine za ovaj sistem kažu, znači nikad u državi Srbiji nije se toliko lagalo. Znači laže od prvog čoveka u državi pa do onog portira i šalterskog službenika. Evo na kojoj telefonskoj vezi. Možemo li samo da uključimo gledalce da ne čekaju pa ćemo da nastavimo dalje. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. Ja sam htjela samo da
kažem da i sad ovo povećanje što je bilo penzionerima, meni je opet na ono što mi se je umanjena penzija, znate, ono je iznos od 6.000, bio je 6.100, sad mi je 6.400 kad sam primila po novom. Znači, već 400 dinara je uzeto više. E, sam, i još nešto me interesuje. Da li može, još uvek čula sam u Nemanjinoj da se podnese zahtev da se popunjavaju penzioneri kome je umanjena penzija da se to vrati na staro ili da se budu izmene. Jer mogu da se još uvek i ta akcija da se popune obrasci. Evo, sad ćete dobiti odgovor. Je li to sve što ste želi da pitate? Hvala vam lepo, samo da čujem odgovor. Važi, hvala i vama. Hoćete vi? Još uvek mogu. Mi smo govorili o nekim rokovima vezano za iskustvo o zastarevanju. Znači, to su iskustva naša iz nekih ranijih postupaka, međutim, prava iz PIO osiguranja ne zastarevaju. Po sistemskom PIO zakonu, to ne bi smelo da bude, međutim, mi živimo u državi u kojoj jednostavno svako može sebi da da za pravo da nešto tumači ili da ne tumači. Znači, ovo ne zastareva i bilo bi čak naprotiv poželjno da svi penzioneri kojima su zakinute penzije, da podnesu taj zahtev. Time ćemo pokazati koliko nas je u suštini koji se ne slažemo sa merom vlade, odnosno merom rukovodstva Srbije. Da, jel biste vi nešto dodali, gospodine Ivanović? Ne, ja bih nastavio da sam stao. Izvolite, može. Znate zašto? Ovo kad sam rekao o lažima, ja ne kažem što ja tako umišljam, što ja sam vidovit, ja samo govorim o dokumentima i argumentima koji su javni. Znači, predsednik, sadašnji tada predsednik vlade je bio, neću sve da kažem, samo zadnju reč. Kaže, a to je bilo pre da se umanjuju penzije, znači pre donošenja zakona o umanjenju penzije, kaže, bolje sa naše grbače da se skine sve što može, a penzionerima nema šta da se uzima. Pazi, to je rekao pre da se donese zakon. Dobro. Tako da su penzioneri bili prezadovoljni, a onda jednog dana, evo ga zakon. U to vreme, znači, Milan Krkobabić, koji je predsednik PUPS-a, to je u stvari politička partija koja bi Kobajagi trebala da predstavlja penzionere i da štiti njene interese. On je ovako rekao, kaže, nema smanjenja penzija, to je sveto pismo. Pa onda rekao kao ovo ono, ali glavno on je celo vreme bio uz ovi koji su smanjivali. Drugi čovek u Srpskoj naprednoj stranci tada bio je ministar odbrane, Gašić. Evo njegovo ću da pročitam celo, kaže, Srpska napredna stranka je garant da penzije u Srbiji neće biti smanjivane. Penzioneri su svoje penzije zaradili, stvarajući tako ovu zemlju. Pazite, vrlo lepo napisano. To je u pravu potpuno. A mi u narednom periodu imamo obavezu da makar održimo sve ono što su oni napravili. Mislim to. I sad tu u tom sklopu, pošto je donet zakon, a pričat ćemo o zakonu ako bude imalo vremena, biće. Na donošenje zakona našim delovanjem i delovanjem, da ne omašim, sindikata, udruženje sindikata Srbije, s kojim smo mi u koaliciji, mi smo se obraćali FERPI i onda su neki ljudi razgovarali sa Vučićem iz Evrope, gde je on obećao da će da inicijativu koju mi imamo da bi razgovarali o penziji, da on sa nama kontaktira. Međutim, do danas nisu, ne mogu sad tražiti onda. Mi smo svaki protest koji smo imali uvek napisali naše zahteve i tražili razgovor. Nijednom nisu ni odgovorili, a nekamo da su. Mi smo svaki protest obraćali se RTS 1 tražeći da ona kao televizija koja pokriva celo područje Srbije i, ajde da kažem, nije državna, nego je građanska televizija gdje mi plaćamo, nikad nisu hteli da bilo šta, evo, kao ovo sad mi što pričamo, da bilo, na primjer, ja sam pisao, neka okrugli sto organizuju u palati tamo
Srbije, onaj veliki tamo gde je bile 61. Nesvrstene, i doće eksperti iz pravosuđa, iz vojske, iz ovog, pa neka građani čuju šta je istina, šta nije. Ne. Znači oni, pošto su spremni da lažu, nisu spremni da se suoče sa svojim lažima. Eto, to je bilo. Pa to je ono što njima prosto ne odgovara, da ljudi sednu i da iznesu istinu na videlo. Međutim, ne može istina još dugo da ostane sakrivena, zar ne? Evo, polako već svi shvataju, neki su se možda malo kasno osvestili, ali nikad nije kasno, to možemo tako da kažemo kada govorimo o istini. Znate šta, mnogi od nas znaju od početka šta je istina. I znači mi koji smo napravili reagovanje na sve to, mi znamo šta je istina i prosto nemamo sumnju da ćemo mi pobediti u svemu ovome. Međutim, tu se postavlja pitanje samo koliko će ta naša pobeda puta više da košta opet državu Srbiju, pa znači one koji plaćaju porez u Srbiji, koliko će to mnogo više da košta zbog nečije usijane i bahate glave? Znate, pravda je i istina je na našoj strani. Ona će kad tad izaći na videlo onako u celini. Međutim, tu radi taksimetar, što bi rekli, umeđu vremenu. I šta, nije meni cilj da ja uzimam, pazite, imate više manipulacija. Dragoslav je govorio o jednom vidu manipulacija. Imate ono, sada zaposleni, mi im uzimamo njihov PIO doprinos da bi se nama uplaćivale penzije. To je to zavadi pa vlada. Nije tačno, niko od nas, penzionera, ne traži pare vas danas zaposlenih da bismo mi dobijali penzije. To su investicioni fondovi koji su punjeni i novac iz tih investicionih fondova je ulagan u sigurne investicije. Sigurna investicija vam je EPS, sigurna investicija je vodovod, sigurna investicija je ulica, sigurna investicija je pruge, železnica i tako dalje. Zašto mi nismo, zašto PIO fond nije akcionar tih ustanova? Nego se to daje ovako negde u rasprodaju i onda se uzima, izvinite, vi ste sad mladi, pošto smo zajedno za stolom, uzet će od vas, vaš doprinos i dati meni. Pa ja to ne tražim. Znate, niko od nas ne traži to. Mi samo tražimo da se sistem osiguranja, penzijskog osiguranja, da se poštuje. Znate, ja imam i svako od nas, sad kad smo dobili potvrdu, možemo da dobijemo i listing, da se vidi tačno koliko je ulagano. Pa nemam ja ništa protiv, ja sam izračunala konkretno u mom slučaju, država mi dođe bez kamate 330.000 evra. Isplatite mi, ja ću kupiti 2-3 stana u Beogradu, rentirat ću ih, skinem se od penzije. Znači, to je moj uloženi, njegov je uloženi veći. Onog tamo pukovnika je uloženi još veći, onog profesora, doktora je još veći. Ali to je sve sabijeno, sabijeno na neki iznos koji za Boga neko može da istoleriše 25.000. Šta danas čovjek može da uradi sa 25.000? Pa meni je žao svake osobe koja je prisiljena da živi sa 25.000. Prvo, govorimo o tome zašto ti ljudi nešto ne preduzmu. Pa zato što su ubijeni, mentalno su ubijeni. Mi smo silovani svakoga dana, nasiluju preko medija o dostignućima, postignućima. Ja sam neki dan, pre dva dana sam slučajno snimila postignuće na Kalenić pijaci. Eno, radili su Kalenić pijacu, sve tamo curi, oluci i tako dalje, tope zidove okolo. I to su ti neki naši novi stručnjaci. O čemu pričamo mi više? Ne pita se struka ni za šta. Nažalost, meni se čini da se ne pita od vrha pa do posljednje stanice u Srbiji. Imamo na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, ja vas puno pozdravljam. Penzionerka sam već 20 godina i nisam se udruživala ni u kakve udruženja, ni sindikate. Evo sad mi je ovo interesantno, pa pitam vaše goste da li primate nove članove. Nisam vojni penzioner, radila sam u banci, pa mislim da li se može uključiti da bi mogla dobijati informacije direktno. Ja imam kablovsko, a sad ću još nešto dodati. Kažete da penzioneri glasaju onako kako glasaju, jel, u većini. Zato što nisu obavešteni. Puno ljudi su inteligentni i sposobni da shvate situaciju, ali nemaju informacije. Mi koji imamo kablovsko, ja još dođem do nekih objektivnih informacija i zbog toga kažem da li se može naći način da se dođe do tih ljudi da shvate koje su njihova prava.
E, hvala, može vas odgovoriti mi da li se možemo uključiti, da možemo sarađivati i dobiti još malo više informacije, možda ja mojim koleginicama i kolegama da mogu da kažem. Dobro, hvala vam što ste se javili, evo dok vi, možete odmah da date odgovor? Može, znači u naše udruženje mi ne stavljamo nikakav uslov da neko treba da bude član našeg udruženja da bi učestvovao u ovoj akciji i da bi smo odneli pobedu u ovoj situaciji. Kako žena može da nam se priključi? Možete da nam se priključite, možete da nas vidite i uživo, znači svakog četvrtka u Savskoj 9, tu koristimo prostorije na trećem spratu. Znači svakog četvrtka i možete preko interneta da nas nađete na Face stranici Penzioneri Srbije. Eto, valjda ste zapamtili, zapisali ili kako već, koji ste još jednom adresu da ponovimo? Savska 9, da. Četvrtak. Tada imamo slobodno... A možete i danas u 12.05 Trg Nikole Pašića, dođite, protest, da, pa ćete vidjeti, možete da pitate nešto. Ja bih samo dodala, obzirom na to, evo, gledateljka je dobro primetila, nema mnogo penzionera kablovsku televiziju. Od čega da plaćaju ako imaju 25.000? Pa dobro, da, nisu uslovi baš najsjajniji, međutim, meni zaista nije jasno, ne morate da imate kablovsku televiziju, dovoljno da imate novčanik, pa da pogledate koliko vam novca fali u novčaniku i da shvatite da ste opljačkani. Ne mora to niko da vam kaže, ni jedno ni drugo. Eto, to je u prilog priči tome da nekako nismo dovoljno informisani, ali prosto činjenično stanje je činjenično stanje. Oni koji žele da budu informisani mogu da tako kažem, čeprljaju pa da nešto otkriju, da nađu. Bože, kako da. Ali ne da čekaju da im neko donese, pozvoli na vrata i kaže, evo, ovo je vaše. Uzmite, mora da to iz... Ako nastavljamo, pošto je danas protest, a protest je sa osnovim to, stavimo tačku na pljačku, međutim, protest je i nije prvi koji je po redu, nije bitno, da se, znači, penzioneri udruženja, ova dva koje organizuju protest, traže od države, od vlade, da se poništi zakon o privremenom uređenju načina isplate penzije. Njegov naslov, kad pročita, rekao i čovjek, šta li je to? To je uzimanje dela penzije od tih 600-700 hiljada penzionera već 3 godine i da se novac koji je do sad uzet, da se vrati. Znači, ne kažemo da se vrati sutra, nego se napravi zakon, plan i da se taj novac vrati normalno kako zakon nalaže kad se vraća. E sada, moram da spojim sa ovim zakonom 3 stvari. Znači, sadašnja vlast koja je došla, znači da je mene neko pitao 2012. da mi je rekao, 2014. uzimat ćete od penzije 10.000, ja je rekao, pa ste normalni. Međutim, to se dogodilo. Znači, sadašnja vlast, što niko nigde, pazite, nigde, pokazuju još i Evropi gde je bilo pa su to poništili, nigde niko nije zavuko ruku penzionerima u džep, a ovi su imali, ajde ne kažem, hrabrost, nego drskost. Oni ne samo što su doneli zakon i nama, kojima uzimaju deo penzije, oni su doneli izmenu zakona o PIO, da nema usklađivanje penzija 6. mjeseca aprila i oktobra. I treće, izvršili su, ajde tako, ne znam sad koji izraz, nisam, otimačinu fonda PIO. Znači, Republički fond penzijskog i invalidskog osiguranja, po mom saznanju, kao običnog čoveka, građana, je institucija koja najviše novca obrće u toku godine. Oni isplaćaju penziju za 1.700.000 penzionera. Oni su upravni odbor toga fonda, imao je 21 člana, gdje su bili predstavnici i zaposlenih i penzionera. Oni su to promijenili zakon, ova sadašnja vlast, i stavili da ima samo 7 članova. Od toga 4 su vladini službenici, a 3, jedan je valjda penzioner, jedan zaposlen, ne znam šta je jedan taj... Znači, jedan je iz fonda penzionera, jedan iz fonda zaposlenih i ne znam, jedan, možda ono privatno ili šta je. Šta sad dođe da kažem? Znači, bilo koju odluku da oni odluče, onda vlada, mjesto taj novac je u fondu, znači, građana Srbije koji su zaposleni i penzionisani građana, znači ta dva. Iako to uplaćaju poslodavci, deo za to, ali oni ništa, poslodavac po obavezi.
Znači, mi bi trebali, mi sa zaposlenim, penzioneri, da budemo odlučujući u potrošnji tog novca. Ne. Oni, na primjer, to je isto tema za sebe. Ja samo mogu ovako da neko svoje razmišljanje... Na primjer, normalno, ja nisam protiv toga da čovjek koji ne može da stekne penziju, nego je radio, pa je nesposoban, se daje invalidska penzija. Međutim, taj deo koji nije stekao, koji pripada, nadovezuje se na to što je stekao, pa je invalidska, to njemu daje država Srbija i daju novac svih građana, a ne iz penzijog fonda koji sam, nije bitno ja, nego i mi, koji smo uplatili samo za svoju penziju. I sada, ako ima, ne znam, 300.000 invalida, 100.000, i za njih se odvaja, oni ne bi trebali, mislim, nije lepo, da kažu, e, ne bi primali penziju da vam mi ne dajemo, ne znam, 20 milijardi. Tih 20 milijardi dajemo solidarno iz budžeta svi za one ljude koji nisu mogli da steknu penziju. Znači, hoću da kažem, ova sadašnja vlast, ona je tri stvari za penzionere pogubno uradila i tendencija je, što se ne vidi, da se Republički fond PIO uništi do kraja. Kako da se uništi? Naprimjer, ranije bilo, kad je bio onaj sistem bivše, znači, poslodavac nije mogao da isplati platu dok ne plati doprinose. Pored toga što je porez, to je doprinos za zdravstveno, za penzije, sad to nije. Sad oni tolerišu da poslodavac uplati koliko hoće ili ne uplati ništa. Pazite, uplati minimum. Čovjek prima, primjer, platu 100.000, on njemu uplaćuje na 21.000, koliko je sad minimum tamo plate, uplaćuje. Šta sad znači? On automatski nemamo para za penzije, jer mi smo taj poznati, nisam stručnjak, Bizmarkov sistem, znači ja ne primam penziju od onih para koje sam ja stavio. Kad sam ja stavljao pare, tadašnji penzioneri su primali. Sada vi stavljate, evo, vi ste zaposleni, te novce koji dođu u fond, ja dobijem i Miljan. Oni nastoje da to unište. I zato oni nemaju hrabrost da izađu negdje pa na nekom, da li da nas prime u vladi, da li, evo, predsjednik Republike nek prime, ja ću njega da pitam. Oni ne smeju da izađu, ne samo da izađu da razgovaraju, ne o to da bude snimljeno, da to bude javno, to bude, mislim, ne pocenjujem ne vašu, nego bilo koju televiziju, ali najpozvanija je RTS kao televizija građana Srbije. E, oni to neće. I sada, na primjer, ono sam prije hteo da kažem, iako su sa Vučićem razgovarao je, evo ovde, generalna sekretarka Međunarodne konfederacije sindikata Evrope. I ona je izjavila da je sastanak sa premijerom, pošto je on tad bio premijer, bio težak, ali je očekuje da će Vučić ispuniti obećanje i da će se socijalni dijalog o svim važnim pitanjima biti uspostavljen. Eto, a to je bilo o nama, nikada. Nikada se to nije dogodilo. Dobro jutro, poštovanje. Poštovanje, dobar dan, gospođo Mirjana iz Zemuna. Dobar dan, Mirjana. Kolegama penzionerima. Evo, pošto sam ja od 2004. penzioner, a generacija zaposlena 1970. Za vreme radnog vremena velika stopa doprinosa bila za penzioni fond, to svi znamo. I u PIO sam podnala onaj zahtev 2014. i 2017. Kad sam dobila odgovor bez pouke o pravnom leku, za 3 godine oko 100.000 umanjenje plus, to se takozvano pravno zove iznuđena penzija ovako oduzeta, to je termin. Ja se samo pitam, znate koliko je 100.000, zamislite još ono od 2004. od kad sam u penziji. Nema pouke o pravnom leku, to je samo listing PIO fonda koji su bili obavezi i na drugoj strani je jedno 12 brojeva službenog lista. Ja kao fizičko lice, ne možete pokrenuti spor sa državom, nećete dobiti nikad. A za Salzburg pa treba jedno 10.000 penzionera da ponese. Znači, piši propalo. 3 penzije za 3 godine. Umanjenje plus iznuđena penzija.
muka i tuga. Hvala na izdvojenom vremenu i želim vam da uspete kao sindikat. Prijatno, hvala. Hvala i vama što ste se javili i eto, gledajte nas i dalje, pa razumemo eto, vašu muku, da tako kažemo. Nekako se, nažalost, i penzioneri nalaze u istoj situaciji. Ali evo, sve više podrške, pretpostavljam da vam to i tekako znači. Pazite, gospođa je rekla, sada je spomenula 10.000 cifru penzionera, ako sam dobro shvatila, da ništa nismo uradili. Nas već ima 150.000. Dobro. Znači, mi ćemo ovo sigurno, mi znamo zašto idemo na masovnost, mi znamo zašto idemo na proteste, mi sada igramo na način kako nam diktira ova država. Znači, mi idemo strogo po propisima šta možemo da uradimo i usput smo se još i vrlo raspitali šta se to i kako se radi u savetu sudu u Strasbourgu. Znači, ovo sve što radimo, radimo upravo na taj način da budemo sigurni da ćemo tamo dobiti. Jasno. Ako je gospođa obaveštena da bez 10.000 ništa, mi imamo 15 puta više ljudi već. Tako da, kvota je ispunjena. Kvota je 15 puta ispunjena već. Da, koji su dalji koraci? Pretpostavljam da protesti, nažalost, evo, praksa je pokazala da nisu doneli neke rezultate, da bilo ko stane pred vas i kaže, pa dobro, hajte, nemojte da protestujete, osim kada im to odgovara, pa kažu, hajte da smirimo penzionere vojne, da ne vade oružje, je li tako? Koji su dalji planovi? Koji je dalji put? Da li može pa da nastavim na to vaše pitanje? Može, može. Moram i ovo ipak da gledalci javnost, da javnost čuje i vidi. Znači, generalni sekretar Evropske federacije sindikata penzionera i starijih osoba, skraćenica je FERPA, Bruno Constantini, uputio je pismo srpskom premijeru, to je bilo 2014. kad je ovo, Aleksandru Vučiću, gde je on ovako napisao: sa nevericom i velikim čuđenjem saznali smo da je vlada Srbije predložila donošenje zakona, jer još nije bio donet, ali se radi, kojim će penzije preko 200 evra selektivno smanjiti, čime se jednom delu penzionerske populacije oduzima radom stečena i neotuđiva prava, a penzioni sistem urušava. Eto, to je od koje je zvanično iz Evrope rekao i nikom ništa. I nikom ništa, da. Svi apeluju i nikom ništa. Koji su dalji koraci? Naši dalji koraci, ovo što podnose zahteve da dobiju ovaj izvod koliko im je Republički fond PIO zadržao penzije, ili mi kažemo oteo, ili kako god hoće. Država otela, PIO fond realizovao. Sa tim, prvo oni treba da daju uverenje, međutim, boje se, uverenje jači pravni akt, pa sad daju potvrdu. Sad ne može. Znači, sa tim potvrdama penzioneri će da podnose zahtev tužilaštvu i da traže van sudsko poravnanje sa PIO-om. Međutim, već je tužilaštvo počelo da im odgovara da kao sa tim nema ništa. Dobro, a ko ima? Niko. Oni se jednostavno, znate, kad dođete... To je taj ignor. Znate, kad dođete na šalter, vi pitate nešto, kaže, nije to ovde. On ne kaže. Ne kaže gde je. Ne, ne kaže. Samo kaže da nije to. I sad imamo nameru da ćemo angažovati grupu advokata koji će da naprave analizu i sve te papire koje naš taj, da podnesemo Komitetu za socijalnu pravdu, i tako se zove, u Strasburu. On je paralelno sa sudom pravdu u Strasburu i tako. I verovatno i druge stvari. Ja, da bi ljudi razumeli, ako dozvolite, ja bi opet se vratio na zakon. Naravno. Jer on je tema današnjeg protesta i on je tema ukupne muke koje imaju penzioneri u Srbiji. Taj zakon je usvojen ogromnom većinom, 185 poslanika je za njega glasalo. U startu je imao, on se zove privremen, u startu je imao ograničenje. Znači, da se isplata ta vrši do kraja decembra 2017. Međutim, sadašnja vlast, kako inače sve, ništa nije slučajno, oni su to tako stavili da se primiri sekiracija penzionera, a onda na samom odlučivanju oni su podneli predlog. Ne da je podnela opozicija ili ne znam, neko udruženje penzionera. Oni su podneli predlog
samo jedan amandman koji je usvojen i njemu piše, znači pisalo je zaključno sa isplatom penzije za mjesec decembar 2017. godine. I onda piše briše, obrazloženje. Pazite, to je opet laž koju oni proture ili narod tako čuje. Postoji mogućnost da zakon prestane da važi prije decembra 2017. godine. Obrazloženje, ja sećam dobro u Skupštini, Martinović iznosio, pa kao, znate, pa verovatno, hajde, 14. 15. ali 16. godinu, bit će to i tako. Međutim, sad je ravno... 2018. Sad je ravno 3 godine i sad idemo ova 3 meseca, već su nam, znači 3 godine i 3 meseca uzimaju. Šta sad hoću da kažem? Kako je zakon donešen? Po meni, ja pričam u svoje ime, iako sam član. Znači, da li je MMF ili ne znam kako, drugi neko, oni su proturili vest za financijsku konsolidaciju Srbije. Pazite koja je to. Niko nikad nije napravio neku analizu pa da kaže država Srbije ako ne obezbedi 200 miliona evra bankrotiraće. Nego su rekli, za 2 mjeseca, oni dan danas ispiraju mozak građanima. Mi smo bili pred bankrotstvom. Mi kad smo došli, mi smo bili. Međutim, to ništa nije istinito. I onda su, ko je naložio šta, ne znam, ali ja pretpostavljam da je neko izvana, MMF ili Svjetska banka, naložila tadašnjem predsjedniku vlade Aleksandru Vučiću. On je, pošto je predsjednik vlade, predlog taj napravili, ona ogromna većina u Skupštini koju oni imaju, ja mislim da to građani treba da znaju. Ta skupštinska većina, ona je mašina za glasanje. Znači, poslanik taj, nit ga briga koji je to zakon, ni o čemu se radi, ni da li on, nego čeka kad mu Maja Gojković pritisne dugme zeleno i on stisne deo. Ona stisne crveno i on stisne crveno. E, tako glas. A onda je Maja Gojković jednom pogrešila. Jeste. Pa je stisnula pogrešno dugme i kad je videla da nije, onda je rekla, tehnika nešto nije u redu, ajde glasamo ponovo. Eto, to ima snimljeno. Ima, da, pričali su ovoj emisiji o tome. Nije da sam ja E sad, šta je sad dalje bilo? Znači, 330 građana Srbije je podnijelo inicijativu za ustavnost zakona koji se zove, ponovo da ponovim ljudima koji ne znaju, zakon o privremenom uređivanju načina isplate penzije. To nema veze sa tim. Niti je to uređivanje, ne mogu da piše zakon. I 10 pravnih lica. Problem je u našem pravnom sistemu, u našem ovom zakonodavstvu nigde nije dato decidno da po inicijativi Ustavni sud treba da odluči. Znači, on odlučuje zbog obraza prema Evropi, a ne zbog građana Srbije. I tačno godinu dana su oni čekali, pa onda su doneli rešenje, a to je interesantno, ja nisam pravnik, ali kad pročitam. Znači, oni su uzeli onu varijantu, nisu oni godinu dana spavali, nego su se konsultirali. Oni su uzeli varijantu da ne prihvataju inicijativu, odnosno odbacuju inicijativu. Logično je bilo ili da kažu da je zakon ustavan i da ostaje, ili da zakon je neustavan i da se poništi. Oni nisu ni jednu ni drugu stvar rekli, nego odbacili inicijativu. Sve inicijative, inače, sadrže još jednu klauzulu, a to je da se obustavi upotreba zakona dok se Ustavni sud, i Ustavni sud je logično kad je dobio prvu inicijativu, ako bi bio Ustavni sud, a on nije, obustavio isplatu i čekao da se odluči. Znači, može, uzimaj. Ne može, ne. Oni su odbacili, znači, inicijativu i odbacili zahtjev za obustavu penzija. Od 15 sudija, 10 sudija Ustavnog suda su državni činovnici. Mogu oni da priču. Znači, izabira i zakonodavna i upravna vlast. Odnosno, a 5 sudija su oni. Od 15 sudija, 4 sudije su izdvojili mišljenje. I sada, kad pročitamo rešenje koje je Ustavni sud usvojio, da ne prihvata, da jednostavno tako prima platu, a ne radi, to je ovako, i pročitamo izdvojena mišljenja za 4 to poznatih sudija, to su poznati pravi, evo imam imena njihovi, to je Katarina Manojlović-Andrić, profesor doktor Olivera Vučić,
profesor dr. Dragan M. Stojanović i dr. Bosa Nenadić. Meni je Bosa Nenadić najpoznatija ovako. I ova četiri sudije Ustavnog suda su izdvojili mišljenje. I kad pročitate njihovo mišljenje, onda vidite gde smo mi. Oni su zastupali interese nas. Znači, Ustavni sud je trebao ne samo da čeka godinu dana, nego da otvori javnu raspravu o tom zakonu, pa da konsultuje institucije pravne, pa da to sve bude, da tako kažem, transparentno, pa onda da se odluči. Šta je problem i zašto sve ovo pričam? Da je Ustavni sud odlučio negativno, onda bi na osnovu tog njenog rešenja podneli tužbu, ja bi podneli, sam ja podnosilac bio inicijativ, podneo tužbu sudu u Strasburu. Međutim, da bi građanin Srbije podneo tužbu sudu u Strasburu, on mora da ima negativnu odluku Ustavnog suda Srbije. Međutim, mi nemamo negativnu odluku. E sada, Udruženje sindikata penzionera Srbije odmah posle ovoga, to je bilo 2015. podneli novu inicijativu i do dan danas oni ne odgovaraju, niti će ikada odgovore po mom ovako saznanju. To je još jedna stvar. Pazite, u tom rešenju, možete vi da zamislite dokle je to išlo, u tom rešenju ne samo što nisu, oni podržavaju Ustavni sud koji inače postoji da bi štitio prava građana i štitio ustavnost, da zakoni ne budu neusaglašeni sa Ustavom, oni se bave politikom i pazite šta kaže, da to što će da nam uzimaju tada, mogu da pročitam, ali ja svojim rečima, znači nije prekomerno opterećenje na budžet penzionera. Pazite čime se oni bave. I druga, još jadnija i bednija stvar, ako moram tako da upotrebim, znači, meni kao građaninu, kad neko uskraćuje pravo, on mora nekim dokumentom to. Znači, rešenje da ja imam mogućnost da na to rešenje uložim žalbu, tužbu. Ustavni sud je rekao da na osnovu inicijativa gde se tamo traži da nam se donese, da se penzionerima donese rešenje o novcu kojim se oduzima od penzije, oni su rekli, kaže, o potrebi donošenja posebnih rešenja zasniva se na pravno neutemeljenom polazištu. Znači, Ustavni sud odobrava izvršnoj vlasti da radi nezakon. I evo samo ovo, još jednu rečenicu o tome. Znači, zaštitnik građana, prethodni, ovaj sad se ne javlja ništa, on ne postoji. Zaštitnik građana, Saša Janković, napisao je svoje mišljenje Republičkom fondu PIO, gde on decidno kaže, ne znam li sam i tu izvadio, gde on decidno je napisao da oni donesu svima rešenje. Ministarstvo za rad odgovara, to nisam, Saša Janković, ako bi donijeli rešenja, imali bi 600.000 upravnih sporova sa penzionerima. Pazite. I neće. Dobro, i to je razlog zašto oni... Pa da. Ima još jedan, da dopunim ovde, što je mene naročito, mene lično iziritiralo. U toj presudi, odnosno u tom odbacivanju naših zahteva za ispitivanje ustavnosti ovog neustavnog zakona, piše decidno ovako, da su naše penzije pod starateljstvom države. Izvinite, ja ne znam kad je moja penzija i kad je bilo ko tražio starateljstvo nad mojim financijama. Ja nisam. Može li neko meni da bude tu staratelj? Pa makar to bila i država. Pre toga bi ipak trebalo da budu ispunjeni uslovi neki. Ili da je država stvarno u bankrotu, pa da kažu onda da to definitivno dokažu kako, zašto i tako dalje. A ne, mi imamo s jedne strane pljačkanje penzionera, a sa druge strane imamo bahaćenje. Gde god je otišao, neću da kažem da je dao Hillary Clinton onolike pare. Znači, gde god je pošao, on nosi neke velike novce i prsi se, trsi se, da ne pričam o avionima i kamionima. Ništa ne donosi, ništa ne vraća. Pa mislim, o čemu pričamo više. Jasno. I sad zamislite vi, takav treba da se, na primjer, takav neko koji je na čelu vlasti, treba da se stara o mojim financijama.
Da uzem konopac da se obesim odmah. Možemo li, evo, ostalo nam još minut do kraja našeg razgovora, samo da damo savjet svim onim penzionerima, jer mnogo je onih koji su u zabludi, pa sad kome da se obrate, da li da pristupe u druženju nekom, da li da idu nekim pravnim putem, šta treba da učine svi oni koji misle da su oštećeni? Za minut jedan je kratko vreme da bismo to sve mogli da objasnimo. Znači, ono što je najbitnije, mi se nalazimo, znači svakog četvrtka mogu da nas nađu ljudi u Savskoj 9. Sa druge strane postoji, znači, ta Facebook stranica Penzioneri Srbije, na kojoj definitivno svakome. I sa treće strane moram da ponovim još jedan put. Znači, naše udruženje ne zahteva nikakvo učlanjenje. Mi ovo radimo zato što smo sebi to zacrtali za cilj. Ko hoće da nam pristupi, to je njegova slobodna volja. Ko neće, ne mora, ali to ne znači da nećemo stati i iza tog. Iza te osobe nudimo, znači, ono što udruženje obezbeđuje, obezbedit će besplatnu pravnu pomoć, znači, barem u startu. Imamo neke načine kako ćemo možda da umanjimo neke troškove i ovde, nisu baš za javno iznošenje. Znači, sve u svemu, ono što radimo za nas, uradit ćemo za svakog penzionera. I samo da dodam još jednu stvar. Ljudi koji imaju penzije ispod 25.000 i oni su uskraćeni. Baš zbog toga što od 2014. nema usklađivanja. Dok se čovek statistički hvali da je povećan BDP i tako dalje, mnogi ne znaju ni šta je BDP. Sa druge strane, znači, nema toga. I onima sa najnižom penzijom, ukradeno je, ja namerno kažem ukradeno je, oteto, opljačkano, barem 10%. Evo, da pozovemo još jednom sve koji žele da dođu u 12.05 na Trg Nikole Pašića. Vama mnogo hvala što ste ovog jutra bili moji gosti. Ja se nadam da ćemo se pod nekim lepšim okolnostima videti naredno. Da dođemo da proslavimo. Tako je, na primjer. Ništa manje ne očekujemo od vas. Hvala vam još jednom što ste bili moji gosti. A poštovani gledalci, mi u nastavku emisije gledamo najvažnije vesti zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan.